Savez za zdravlje učestvuje u realizaciji jednog projekta, a projekat se zove Rano otkrivanje poremećaja štitaste žlezde kod stanovnika jugoistočne Srbije. Inače je to projekat koji sprovodi lekarska ekipa iz Niša, koji su dobili bespovratna sredstva od strane Generalnog konzulata iz Niša, odnosno Ministarstva spoljnih poslova Republike Bugarske. Ja pozdravljam ovakve aktivnosti i naravno da smo se odazvali da učestvujemo u realizaciji ovih projekata i prvi ti besplatni pregledi su 11. augusta obavljeni u selu Temska. Morali smo da organizujemo preglede u smislu nekog zakazivanja za taj dan. Meštani su bili u obavezi da se prijave u mesnoj zajednici i da napravimo raspored, podelili smo ih u dve grupe da se ne bi puno čekalo na preglede. Odziv je bio fantastičan, 30 ih je bilo na spisku, pregledana su ukupno 42 lica. I obzirom da je takvo interesovanje bilo i da je lekarska ekipa bila tamo, prosto i ljudi koji nisu bili obavešteni su došli i izrazili želju da urade ove preglede, tako da juče mi se javila rukovodilac projekta, doktorka Suzana Slađana Majkić, koja je rukovodila ovim projektom, i dogovorili smo se da još 30 meštana sela Temska budu pregledani u subotu, počev od 9 časova ujutru. Spisak je praktično tog dana i sutradan bio, da tako kažem, pun, i upravo zbog ovog interesovanja lekarska ekipa želi da dođe i da obavimo ove preglede. Inače, zašto Temska? Mnogi su pitali zašto baš u Temskoj, zato što je zahtev bio da to budu stanovnici ruralnih sredina, praktično naših okolnih sela. Znamo kako se sada teže stiže na preventivne preglede i koliko je njima u stvari taj proces komplikovan, a naravno sve je dodatno zakomplikovala pandemija COVID-19, o tome neću da govorim jer prosto znamo kakva nam je situacija i da su nam preventivni pregledi nešto što je jako potrebno svima nama, a da nažalost situacija ne dozvoljava da se oni urade, jel tako, u onom obimu u kom bi trebalo.